Šta je zapravo tvoje zvanje ovde? Ja sam ovde vlasnica kluba El Princes i koreograf. Imamo još jednu devojku koja isto tako radi kao koreograf, to je Marina Manceta, moram odmah da je spomenem. I od kada se ti baviš ovim poslom kojim se baviš? Je li to dosta dugo, je li to od neke rane mladosti, detinjstva ili od skora? Pa od malena se bavim baletom, modernim baletom. Prvo sam učila klasičan balet, a profesionalno se bavim pod mojim imenom godinu dana, tačno godinu dana. I vidim ovde imate zaista lep prostor, gde se mi to nalazimo i kako si uopšte došla do ovako lepog prostora i ovako finih uslova za rad? Pa mogu vam reći da mi stvarno imamo lep prostor, to je ovaj kongresna dvorana hotela Termal. I mogu vam reći da stvarno nam izlaze u susret, jako dobro sarađujemo sa njima i oni su nam na neki način i glavni sponsor što se tiče toga. Znači, ima ljudi koji su zainteresovani za ovaj posao i pretpostavljam da vas gledaju kad ste u emisijama. Da li im se dopada to što radite i kakvi su rezultati? Pa, dopada im se stvarno. Počeli smo isto tako da uključujemo i ostale firme. Vidim da ima dosta uspeha, žele da pomognu, tako da im se zahvaljujem ovom prilikom. Radim, to radila sam u jednom sklopu kulturnog umetničkog društva, tako da ta deca već mene poznaju, oni su rasli sa mnom. Mislim, imam jednu ekipu koju sam izvela, koji su 6 godina igrali, oni su sad otišli u srednju školu, u Novi Sad. Tako da oni mene znaju i roditelji me poznaju, to su mahom i mlađi ti ljudi koji verovatno vole to, šalju decu na takvu vrstu ovaj, rekreacije. Imamo, naravno, modern balet, jazz balet, imamo aerobik, to ja držim isto, i imamo borilačke veštine, tu nam dolaze treneri iz Beočina, Ivanović Stojan, i ispod toga Milovan Drobnjak. Da sarađujem dosta sa grupom Beat Street i baš bih htjela da kažem da u Sremskoj Mitrovici otvaramo školu Obsesija i dosta polažemo na sport i na rekreaciju i ovo je neki vid sporta isto tako. Jeste da je to lepo mesto, dosta zabačeno, u Vrnik trebaš da dođeš, ne možeš da svratiš nikako. I ta deca su osuđena, nekako zatvorena su, makom idemo na to, na rekreaciju i druženje. Znači idemo isto tako i na takmičenja, zbog deca naravno idemo da se oni druže, da vide grad kako izgleda, jer oni posle toga idu isto tako u Novi Sad, da se malo spreme, pripreme i što se tiče ove društva, znači da jednostavno ne odudaraju od sredine gradske. Tako da, Dosta je druženje, mislim, ovako preventiva svega toga. I još je nešto vrlo zanimljivog vezano za El Princesa, to je da se ti brineš za kostime i za uopšte njihov izgled i to bukvalno se ti brineš jer ti i šiješ, je li tako? Da, ja kompletno finansiram i šijem, ja u suštini to volim, tako da nije mi teško, mogu vam reći, to je možda jedna velika prednost za nekog ko se bavi ovim poslom. Jer obično mora neko da se posavetuje oko kostima, oko šića. Ja osmislim koreografiju, osmislim kostim, sve i onda sve to sama i uradim. Možda je to malo teško sve uraditi sam, ali meni je zadovoljstvo, još uvek mi je zadovoljstvo. Pogledat ćemo jednu koreografiju koju smo snimili kod nas u studiju broj 15 NS Plus televizije. Da će to da bude, koja je grupa, kakva je koreografija u pitanju?
Pa to je koreografija jazz, kombinacija jazz baleta i street dance-a. Mnogi me kritikuju što ja kombinujem dosta, ali moj stil takav. Ja volim da kombinujem razne ove vrste plesa. To su velika postava, El Princess grupa, pošto svaka grupa ima svoj naziv. Tako da pogledajte pa prosudite sami. Hvala vam na gledanju. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like i komentar i kliknite na subscribe, koji je besplatan, za još mnogo dobrih sadržaja. Prilikom subscribe-a obavezno kliknite na zvonce, jer ćete tako jedino biti obavešteni kada izađe moj novi video. Ako vam se sviđaju samo ovakve moje ideje, pretplatite se dole u opisu na moj drugi kanal sa samo takvim sadržajem i idejama. Do sljedećeg videa, sve najbolje i pozdrav! Ćao!